Iako kamatna stopa nije jedina stvar koja utiče na iznos naše mesečne rate kredita, kamata je često ono na šta najviše obraćamo pažnju i odluku o kreditu velikim delom donosimo upravo na osnovu nje. Iz tog razloga dobro poznavanje različitih faktora koji utiču na visinu kamatne stope od velike važnosti prilikom odabira pravog kredita za nas. Zato smo i današnjeg savjetnika ProCredit Bankije posvetili upravo tome. Visina kamata je obično zavisi od namene kredita, naše prethodne saradnje sa bankom, kao i elemenata obezbeđenja kojim banci garantujemo urednu otplatu kredita. Što je obezbeđenje koje dajemo banci bolje, to bi naša kamatna stopa trebalo da bude niže. Takođe, ukoliko smo već koristili neki od kredita u našoj banci i uredno ih otplaćivali, ili ukoliko platu primamo preko računa u banci u kojoj želimo da uzmemo kredit, možemo računati na povoljniju kamatnu stopu. Generalno pravilo je da su kreditne kartice, dozvoljeni minus i gotovinski krediti daleko skuplji vid pozajmljivanja od namenskih kredita. Ipak, ističu ProCredit banci, odluku o kreditu nikada ne treba donositi samo na osnovu kamatne stope, već uzimajući u obzir celokupnu saradnju, podršku i pogodnosti koje nam naša banka pruža, jer upravo ovo razumevanje predstavlja preduslov svakog pravog partnerstva. Bilo je ovo još jedno izdanje savjetnika ProCredit banke. Želimo vam prijatan dan.